Guten Abend zusammen, mein Name ist Johann Marco und Sie sind auf dem YouTube-Kanal Johans Welt der deutschen Sprache. Das ist die Lektion 22, in der wir etwas über die Pluralform von presens lernen werden. Dakle, ovo je lekcija 22 u kojoj ćemo učiti nešto o množini prezenta. To ćemo učiti u prvoj fazi ove lekcije 22, zatim ćemo u drugoj fazi to znanje proširiti novim informacijama o prisutnim članovima koji se tiču ličnih zamenica, mi i vi, koje za sada ne znamo. U ovoj lekciji neće biti toliko novih informacija, biće zapravo, ali neću širiti lekciju na novu, recimo, neku komunikacijsku temu ili neću ubacivati nove reči, već shvatite ovu lekciju kao mini obnavljanje poznavanja gradiva o prezentu od lekcije 1 do 21 uz nadogradnju tako što ćemo sada učiti o množini, a zatim ćemo se prebaciti na prisvojene članove i videti kako to sve funkcioniše. Dakle, sami pojmovi koje ću ja sad ovde prezentovati su vama poznati u smislu infinitiv, prezent, infinitivna osnova, prisvojni član, muški, ženski, srednji rod, imenica, zamenica. Nadam se da ste do lekcije 22 ovladali tim terminima i da ćete moći lakše da pratite logičan nastavak lekcije 21, odnosno 22. Pa da vidimo, da se podsjetimo zapravo kako smo to gradili prezent. Imali smo uvek nekako onu početnu tačku, infinitiv, pričali smo o tome, u prezentu jednine, pričali smo šta je infinitiv, ako sad ne znate, vratite se na početak pa gledajte. Dakle, odbijemo od infinitiva nastavak en ili n i dodajemo odgovarajuće nastavke. Znači, svako lice je moralo da ima svoj nastavak, tako da je recimo ono što je bilo specifično za lice ich, to je uvek bio nastavak e. Pa, ukoliko smo imali glagol kommen, odbijemo en, dobijemo infinitivnu osnovu kom i rekli smo ja dolazim, ich komme. Tako je. Lice je obavezno uz glagol u prezentu, odnosno subjekat. Lice koje vrši radnju je obavezno, ne možemo reći samo dolazim kao komme, već moramo reći ich komme. Kako je bio nastavak za drugo lice? Izvolite. St. Sehr gut. Dakle, ti dolaziš bi bilo du kommst. Richtig. Kako nam je bilo kod er, sie, es i takođe koja bezlična zamenica je još imala isti taj nastavak kao i er, sie, es, kada pričamo o neodređenom subjektu koji se na srpski prevodi kao se, man. Tako je. I ono bezlično man takođe ima isti nastavak u prezentu kao er, sie, es, kao treće lice jednine. Dakle, da bismo rekli on dolazi, na nemačkom moramo skinuti n od kommen, er kommt. Er kommt. Dakle, nastavak je t. Pa smo onda pričali o množini. Rekli smo da oni i persiranje u nemačkom imaju zapravo istu ličnu zamenicu, vi i oni je praktično identično i ono glasi sie. Tako je. Tako je, sie. Kako će da glasi sam glagol uz sie kada smo u množini, odnosno kada persiramo, kada smo u množini i kažemo oni dolaze, odnosno kada persiramo pa kažemo vi dolazite. Tako je, nastavak je en, odnosno identična forma kao infinitiv. Jako je važno da shvatite ovo da se u sie javlja zaista identična forma kao infinitiva, zato što postoje u nemačkom jeziku i infinitivi koji se završavaju na n, kada nećete dodavati nastavak en, već ćete dodavati samo nastavak n, jer su to nastavci za infinitiv u nemačkom jeziku. Tako da prezent u množini dobije zapravo onaj nastavak koji ste i odbili. Tako ga shvatite. Znači, sie kommen u ovom slučaju. Tako da bi recimo jednina uz množinu, oni, to jest vi, u tabeli izgledala ovako. Dakle, e, s, t, t i za množinu imamo n.
I sada da nadogradimo preostala dva lica. Ostalo nam je prvo lice množine, ako je jednina ja, onda je množina mi. Tako je, mi. Dakle, ti i ja zajedno, mi. Sad kada pričamo iz lica, prvog lica množine, pa kažemo mi se dve osobe da su ovde i sad jedna osoba priča u ime obe osobe, mi se zovemo tako i tako, mi dolazimo iz, mi živimo u, mi govorimo te i te jezike. Dakle, sve to mi. Na nemačkom je to wir. Pazite da ne pomešate upitnu zamenicu vi, koja ima dugo i wir, koji ima r na kraju. Nije nikakvo a na kraju, već je via, r je na kraju. Wir i množina je identična kao što je i treće lice množine. Dakle, ako znate persiranje, ako znate oni formu, praktično identično kao infinitiv, takva forma će da bude i u licu wir. Naravno, opet naglašavam, ako hoćete da kažete mi dolazimo, odnosno dolazimo iz Srbije, morate reći wir. Ako kažete dolaze iz Srbije, oni tamo neki, dolaze iz Srbije, bit će sie, ali oblik glagola će biti identičan. Kommen. Dakle, wir kommen, mi dolazimo. Sie kommen, oni dolaze, ili kada persiram, vi dolazite. Wir kommen. Dakle, identično kao infinitiv, u ovom slučaju plus en, ali naravno nastavak može biti i n, ukoliko se sam infinitiv završava na n, a ne na en. Vidjet ćete vremenom kako budete upoznavali te glagole, da prosto završi se glagol na n. Recimo, lächeln, nije lächelen, već je lächeln, tako se zove. Ili glagol tun. I niz drugih, naravno, koja postoje. Dakle, to bi bilo lice wir. Kao što vidite, vrlo je jednostavno, ukoliko ste ovladali ovom množinom, pojmom infinitiva, kako se završava, samo dodate wir kommen, wir schwimmen, wir sprechen, wir šta god da imamo, haben i tako dalje. Koji god glagol da vam padne na pamet, dobili ste sadašnje prezensko vreme prvog lica množine, mi, kada dodajete en, odnosno n. Drugo lice množine, i sad ovde je jako važno da shvatite šta predstavlja drugo lice množine. Drugo lice množine je u prevodu vi. Ali, pazite sad ovo, to nije vi kojim se persira. Morate da napravite jasnu razliku. Kada persiramo u nemačkom jeziku, koristimo onaj oblik koji zapravo odgovara licu oni. Znači, zamislite situaciju kao kada biste na srpskom persirali nekome sa oni i da kažete odakle dolaze oni, a vi se obraćate jednoj osobi i direktni ste i kažete odakle dolaze oni, a osoba odgovara ja dolazim. Znači, Nemci prosto koriste taj oblik, treće lice množine, oni, za persiranje. Mi ne, mi koristimo drugo lice množine. Praktično kad kažemo vi, kad kažemo ti i ti, vas dvoje ste vi. Znači, ovo vi, kao drugo lice množine, u nemačkom jeziku koristimo za takozvanu neformalnu množinu, odnosno kada ste bliski sa barem dvoje ljudi, troje ljudi, petoro ljudi. Znači, ako u grupi ima dvoje ljudi, ni jednoj ni drugoj osobi ne persirate, obraćate se njima, obratit ćete im se tim licem. Ako se obraćate nekoj deci koju ne persirate, obratit ćete se deci tim licem. Nikako nećete persirati deci, mislim, prosto neće očekivati. Ova zamenica glasi identično, sad probajte da razmišljate šta vam kažem, znači prosto reč vizuelno izgleda isto. Ali naravno u skladu, odnosno u kombinaciji sa glagolom će da ima drugo značenje. Prosto samo izgledaju isto reči, ali totalno znači nešto drugo. Kada se iskombinuju ovako ili onako, navikavajte se na to, da to jezik prosto poznaje takve pojave. Kako ste postavili pitanje, recimo, ali u persiranju, i kažete nekome kako je vaše ime?
Wie ist Ihr Name? Wie ist Ihr Name? Upravo ta reč Ihr, pisana zaista tako kako vi znate da je zapišete, kao, buchstabieren Sie bitte, IHR predstavlja ličnu zamenicu vi kada osobama ne persirate. Dakle, nju nikako ne koristite za persiranje. Bilo da persirate jednini, da persirate množini, nemojte koristiti ovo. Nemojte da vas vuče srpski jezik pa kao vi dolazite, aha, i ja, to je vi. Nije. Ovo koristimo za osobe, odnosno za grupu ljudi koju ne persiram i obraćam im se. Kažem, ne znam, Janko, Marko, odakle dolazite? Vas dvojica, znači bit će woher kommt ihr, nastavak će biti t. Znači, to je to lice ia. Ako ja sad i tom Janku i tom Marku persiram, a oni su u množini i obraćam se jednom i drugom, koristit ću sie formu. Znači, bez obzira da li se obraćam jednini pa persiram, ili 100.000 ljudi i svima persiram, obratit ću im se sa zi. Ako ja tih 100.000 ljudi ne persiram, a obraćam se svima njima kao grupi, pa kažem, dragi moji 100.000 ljudi, kako ste mi? Ali ne persiram im. Nisam prosto dao tu konotaciju tekstu da im persiram, nego sam na ti sa svima njima i kažem, kako ste mi vi? Pa jel vam je dobro i tako dalje. Znači, sve će to da bude ia, ia, ia. To je to. Nastavak za to lice ia glasi t. Dakle, identičan je nastavak kao što smo imali ovde u jednini. Dakle, t. T. To sad može i da vam otkrije prosto zašto u nemačkom jeziku moramo da imamo lice uz glagol. Pa kao što vidite, ti neki nastavci se već poklapaju. I ima ga u via, u množini, isti nastavak kakav ima i u oni, i u persiranju, i takođe u množini za nepersiranje imamo t, pa onda u jednini imamo opet t, da bismo pravili razliku. Da li sad on dolazi ili vi dolazite, prosto glagol je t, kommt. Ja moram da stavim lice i da kažem kommt, ili da napravim razliku i da kažem ihr kommt, vi dolazite. Isto je to, setite se kad smo pričali još o ovom zi. Pa sad prosto, zi može da znači i ona, zi može da znači i oni, a zi može da znači i vi. Ali upravo glagol će meni da, zajedno u kombinaciji sa tim zi, da stvori značenje da li ona dolaze ili oni, to jest vi, dolazite. Nadam se da je to jasno, onako u teoriji. Ukoliko želite, takođe napravite ovakvu tabelu sebi, prosto da imate uvek jasno koji nastavak dodajete na određeno lice i ne zaboravite, kao što smo radili još u lekciji 6, čini mi se, da je ona bila prezent jednine, da smo rekli da nastavci ne smeju da se mešaju. Znači, svako lice ima svoj nastavak i to tako važi i za jedninu i za množinu. Ako smo rekli da ih ima uvek na samom glagolu, on mora da ima Ako smo rekli da via ima n, odnosno n, to je da je identičan kao sam infinitiv glagola, znači da prosto on mora da ima te nastavke. I tu sad nema diskusije kao, ne znam, ich kommst. Ne može ich kommst ili, ne znam, ihr kommen. Ne može, prosto ihr kommt, ich komme, jer ni u srpskom ne kažete ja dolaziš. Već kažete ja dolazim ili ne znam, ne kažete, obraćate se deci i kažete deco, odakle dolazimo vi? Nego kažete deco, odakle dolazite vi? Stavljate odgovarajući nastavak. Tako je isto to i sa nemačkim jezikom. Ukoliko sada imate upisanu ovu ovako tabelu, hajde sada da probamo da menjamo glagole koje vam ja zadam po licima. Recimo, davat ću jednostavne primere. Učiti. Wie sagt man učiti auf Deutsch? Lernen, das stimmt. Wie lauten die Präsensformen von Verb lernen? Wie lauten die Präsensformen, kako glase oblici prezenta von Verb lernen, glagola lernen. Bitte schön. Ich
lerne. Zweite Person Singular, du lernst. Weiter bitte. Er, sie, es, inkluzive man, znači er, sie, es, uključujući i onaj man, lernt, man lernt, ok? Plural, množina, bitte schön. Wir lernen, kakav je bio infinitiv, tako je sada i prezent, praćen licem wir. Ihr lernt. Kako biste pitali nekoga, odnosno neku da je deco, jel učite? Da, ne, pitanje, glagolice. Kinder, lernt ihr? Sehr gut. Kinder, lernt ihr? A šta kažu deca? Da, učimo. Ja, wir lernen. Ok? Und sie, množina, odnosno persiranje, sie lernen. Tako je. Kao što vidite, princip je isti. Ukoliko ste imali neki glagol na šarfe ses, ili na duplo s, ili na obično s, u množini nema ništa specijalno. Prosto tu smo imali jedno jedino pravilo gde smo rekli da lice du kod takvih glagola dobije samo nastavak t, a ne st. Množina će biti najnormalnija. Nema šta, odbijete, dodate. Nema nikakvih posebnih pravila. Ajmo da uzmemo recimo jedan primer. Tanzen. Sagen Sie bitte die Präsensformen von Verb tanzen. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie. Bitte schön. Ich tanze. Du tanzt. Er, sie, es tanzt. Richtig. Pluralform. Wir tanzen. Super. Ihr tanzt. Sehr gut. Ihr tanzet. Ihr tanzt. Uvek t. Und sie tanzen. Genau. Sie tanzen. Ok. Pa smo onda imali tu neke primere, odnosno imali smo grupu glagola, pričali smo o tome u lekciji 9 kada smo radili glagol arbeiten, pa smo pominjali onda glagole sa infinitivnom osnovom na m, n, d, t. Šta se tu dešavalo? Šta se dešavalo kod tih glagola na m, n, d, t? Da se sećamo? Drugo i treće lice jednine je šta? Dobijalo je jedno e između infinitivne osnove i nastavka za lice. Znači, ukoliko smo imali osnovu a by t, drugo lice nije moglo da bude du arbeitest, već du arbeitest. Er, sie, es takođe nije moglo da bude er, sie, es arbeitet, već je bio er, sie, es arbeitet. Ili recimo glagol disati. Wie sagt man disati auf Deutsch? Atmen, richtig. Atmen. Oder zum Beispiel, das Verb kupati se. Baden, richtig, baden. Oder das Verb računati. Rechnen, das stimmt. Das Verb rechnen, richtig. Kako nam je išla recimo jednina glagola arbeiten? Ich arbeite, ganz normal. Du arbeitest. Du arbeitest, okay. Er, sie, es plus man. Er, sie, es arbeitet. Genau, er, sie, es arbeitet. I pazite sad ovo. Treće lice ima nastavak t. Treće lice jednine. Drugo lice množine, kao što vidite, ovaj ija, ovo novo lice koje smo uveli danas, ima takođe nastavak t. Znači, ono pravilo da glagoli čija se infinitivna osnova završava na m, n, d, t, grade prezent u drugom i trećem licu jednine, tako što nakon osnove dodamo jedno e, pa nastavak s t, odnosno t za treće lice,
će da važi takođe i za drugo lice množine, jer ima isto nastavak t, tako da ihr arbeitet pravi isti problem. Ne može ihr arbeitet, već ihr arbeitet. Ihr arbeitet. Ili recimo ukoliko imamo rechnen, probajte bez tog t, da kažete vi učite u neformalnoj množini, da kažete vi učite. Kako biste to rekli, ali bez tog e? Da kažete vi računate, ali bez tog e. Ihr rechnet. Ihr rechnet. Ne može da se gradi, već ihr rechnet. Ili recimo vi se kupate. Kako bi to bilo? Ihr badet bi bilo, recimo bez tog je, ali sa e, koje je normalno, tako ga i upamtite. Ihr badet. Ihr badet ili vi dišete. Kako bi bilo bez tog e? Prosto da steknete osjećaj i probajte se, bez e. Da vidite šta je to težak izgovor, šta se podrazumeva po tim eksplozijama i teškim izgovorom. Mada sam pričao o tome već u lekciji 9. Ovo je sad isto pravilo, samo prebačeno na novo gradivo, odnosno na lice ia. Ihr atmet bi bilo bez, što je pogrešno, već ihr atmet. Kada je ihr atmet, za razliku od ihr atmet, jasno je šta vam je lakše da izgovorite. Ihr atmet. Dakle, ista ona pravila koja su važila za prezent jednine, lice du i es i es, kod glagola na mndt, važe sada i za drugo lice množine. Samo tu, prvo lice množine i treće lice množine izgledaju identično kao infinitiv, oni ne trpe nikakve promene, prosto je tako kako jeste. Dakle, ukoliko smo imali glagol arbeiten, ajmo sada da ga menjamo. Glagol arbeiten, ich arbeite. Ok, du arbeitest, sehr gut, er sie es arbeitet, super, wir arbeiten, ihr arbeitet und sie arbeiten. Odlično. Ajmo da uzmemo primer Baden, da pročešljamo ta 4 primera i njih uzmite kao model i uvek kada se dotaknete nekog glagola koji završava na mndt, uporedite ih sa ovim, prosto ukoliko niste sigurni. Ajmo Baden. Ich bade, du badest, er sie es badet, Pluralform, wir baden, ihr badet und sie baden. Sie baden. Das stimmt. Ok. Dakle, za sada smo rezimirali ono što smo pričali o prezentu, rekli smo kroz pravilnih glagola, odbijem, dodam, nemam šta da razmišljam, pa smo imali one glagole na schaffe se, duplo s, obično s, ili smo imali cet, tu smo rekli da pamtimo samo drugo lice jednine, du ima zapravo samo nastavak t, sve ostalo je ganz normal. Pa smo onda imali glagole mndt sa infinitivnim osnovom na mndt, kod kojih smo rekli da dobijaju e između osnove i nastavaka u drugom i trećem licu jednine i sada dodajemo u drugom licu množine, odnosno ia. Pa smo tokom ovog učenja i tokom ovih 20-ak lekcija, odnosno sada već 22. takođe nešto napomenuli i o nepravilnim glagolima, kada ćemo takođe danas proširiti sada malo to znanje o nepravilnim glagolima. Jedan od prvih nepravilnih glagola koje smo učili, to je bio glagol sein. Rekli smo da je glagol sein jako čudan glagol, zato što ima sve nepravilne oblike. Dakle, koliko god da se trudite da ga izgradite putem ove teorije, minus, plus i tako dalje, odbijem n, dodam nastavak koji treba, nećete biti u pravu. Pa smo rekli da moramo da učimo napamet takav glagol. Ajmo da se setimo sada jednine. Idemo to brzo. Ja, ich bin, ok.
ti. Du bist, sehr gut. On, ona, ono i ono bezlično, man. Er, sie, es, ist. Genau. Kako nam je bila sada množina, treće lice množine u sie obliku, odnosno za persiranje? Kako je bilo? Sie sind. I tu smo sada stali, jel tako? Fali nam lice wir i fali nam lice ihr. Setite se da sam rekao da su treće lice množine, odnosno persiranje, i prvo lice množine, ovaj wir, uvek isti. Oni su naravno uvek isti kao infinitiv sa izuzetkom glagola sein. Kažem, on je totalno neobičan. Skroz se uči na pamet. Tako da praktično ono koje ste koristili za persiranje, koristit ćete sada i za lice mi. Samo što će bude zamjenica mi. Dakle, mi smo, kako će to biti? Wir sind. Wir sind. Tako je. Wir sind. Wir sind. I drugo lice množine, naravno moramo da nabubamo na pamet. Moramo negdje da pročitamo, da nam neko kaže kako glasi, jer prosto ako bismo gradili kroz teoriju od ovog sein, odbili bismo n, pa bismo rekli osnova je sei, znači seid. Ihr seid, ali nije ihr seid, već je ihr seid. Umemorišite da je tako. Ihr seid. Ihr seid. Ihr seid. Kao što vidite, lica glagola sein su svuda nepravilna. Odnosno, oblici glagola sein su svuda nepravilni. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind. Opet naglašavam da se ne postavlja pitanje zašto je to tako, to se uči na pamet, tako se glagol razvio tokom istorije razvoja određenog jezika i ostao je takav. I tu praktično nema nekih objašnjenja koje bi vama mogla da budu logična. Tako da sedite i nabubajte na pamet i ne postavljajte pitanje kod nepravilnih glagola. I samo ime govori nema pravila, odnosno nepravilno. Koji je bio drugi nepravilni glagol koji smo učili? Drugi je bio imati. Haben, haben. Ajmo sada tu da izgradimo, odnosno da promenimo glagol haben. Kako se menjao on po licima? Ispišite jedninu. Ich habe. Du hast, er, sie, es, uključujući i ono man, to je uvek tako, hat. Kako smo imali persiranje, odnosno kada pričamo oni imaju, odnosno vi imate. Sie haben, automatski imate i prvo lice množine. Kako glasi mi imamo? Wir haben, genau, wir haben. Drugo lice, odbite n i dodajte mu nastavak t. Dakle, ihr habt. Tako je, b je sadržano u drugom licu množine. Ihr habt. Sada imate promenu svih oblika u prezentu, odnosno po svim licima. Ich habe, du hast, er, sie, es hat. Wir haben, ihr habt und sie haben. Šta nam je ovdje bilo nepravilno? Znači, glagol sein, njega uopšte ne gledajte. On je izuzetak nad izuzecima i to je ono što je prosto tako. Ali da vidimo šta je bilo nepravilno kod glagola haben zapravo. Pa nepravilno je bilo, nepravilno gledate gde se osnova promenila kad ste odbili ovo n. Šta je bilo nepravilno? Pa vidimo, bilo je nepravilno drugo i treće lice jednine. Drugo i treće lice jednine. Njega ću da uokvirim. I pre nego što zaključite to i sami, otkriću vam tu tajnu, da se nepravilnosti u nemačkom jeziku, kod nemačkih glagola, u prezentu,
javljaju isključivo u drugom i trećem licu jednine. Znači, isključivo u du i er, si, es. Nigde drugde ne može da se javi nepravilnost. Recimo, 99,99% slučajeva. Eto, taj 0,01, recimo da je sein. Ima još jedan koji je malo čudan, ali to je to u suštini. Znači, uvek su nepravilnosti du i er, si, es, ako je glagol i nepravilan. Ako je pravilan, nepravilnosti nema. Mislim, tu sad nema neke posebne diskusije. Dobro, pa je treći glagol koji smo imali kao nepravilan glagol sprechen. Sprechen. Hajde sada probajte da ispišete sva lica glagola sprechen. Da vidimo. Bez moje pomoći vi na jednom papiru ispišite sve. Pišem i ja. Jeste gotovi? Pogledajte sada infinitivnu osnovu gde sad tu se nešto promenilo. Uokvirite ta lica. Naravno, nadam se da ste uokvirili drugo i treće lice jednine. Da vidimo kako glase forme. Ich spreche. Ok, odbijemo N, dodamo E, ništa. Ich spreche. Du sprichst. Dakle, nikako du sprichst. I tu nam je nepravilnost. To E je otišlo u I. Ich spreche, du sprichst. Er, sie, es. Er, sie, es spricht. Šta možemo da zaključimo? Ta nepravilna osnova, to I se zadržalo iza treće lice jednine, ali je treće lice dobio svoj nastavak, zapravo nastavak T. Znači, praktično, mi smo sad ovde od nepravilnosti. Šta smo imali? Evo, ja sam zaokružio. Znači, ovo E je u drugom licu prešlo u obično I. To I se zadržalo iza treće lice jednine. Znači, u to možete budete uvek sigurni. Ono što se desilo u drugom licu jednine, desit će se i u trećem. To je to. Tu nema sad kao nešto novo će se desiti u trećem. Ne, samo će da ima svoj nastavak, ali osnova se menja na identičan način. Prvo lice množine glasi wir sprechen. Genau. Ihr sprecht. Tako je. Ne treba vam bude neobično. Prosto ihr sprecht. Und sie sprechen. Das stimmt. Dakle, kao što smo videli, kod glagola haben, nepravilnost se javlja u drugom i u trećem licu jednine. I kod glagola sprechen. Sada ću da vas podsjetim na onu tabelu koju sam vam izložio u lekciji 11, pa smo do sada imali upisane glagole sein, haben i sprechen. Ja vas sada pozivam da popunite te glagole zajedno sa mnom, znači da upišete, ukoliko već niste, sve oblike glagola haben, ukoliko imate tu listu iz materijala za učenje lekcije 11, i sprechen. Dakle, da popunite ovde, na kraju je prevod. Kao što vidite, sama tabela je tako napravljena da su žutim označeni nepravilni oblici. Glagol sein je totalni izuzetak, on ima sve nepravilne oblike, što sam već napomenuo. Međutim, kod svih ostalih glagola bit će žuta jedino druga i treća kolona, znači du i er, sie, es, jer se jedino tu javljaju nepravilnosti. Ajmo sada da upišemo ova dva glagola običnom olovkom, hemijskom olovkom, opet uvek kažem ko kako voli. Nadam se da imate tabele i da ih redovno popunjavate. Znači, ich habe, sada možete popuniti množinu. Du hast, er, sie, es hat. Wir haben, ihr habt und sie
haben. Prevod imati. Dakle, kod mene to izgleda ovako. Žuto, nepravilni oblici, njih moram da bubam na pamet. Naredni glagol je sprechen, također ga upišite. Ich spreche, du sprichst, sie es spricht, genau, wir sprechen, ihr sprecht und sie sprechen. Pričati, govoriti. Pričati, govoriti. Pa smo u lekciji 21 se susreli sa još jednim nepravilnim glagolom, to jest bilo ih je nekoliko, ali podsjetit ću vas sada na glagol trčati. Wie sagt man das Verb trčati auf Deutsch? Wie sagt man trčati auf Deutsch? Trčati sagt man laufen. Laufen. Richtig. Ajmo sada da probamo da se setimo glagola laufen, odnosno zapišite promenu glagola laufen, pišem i ja. I kako glasate forme glagola laufen? Ich laufe, ganz normal, ich laufe. Aber du, es ist nicht du laufst, nein, sondern du läufst, du läufst. Šta nam se tu desilo? Kao što vidite, glagol laufen u osnovi ima jedno a. Šta se desilo tom a? U drugom i trećem licu jednine javio se umlaut. Kada se umlaut nađe ispred u, to se više ne čita kao leu, lau, lau i šta god, već daje oj. Iz tog razloga du läufst. Sada ta nova osnova, nepravilna, läuf, važi nam i za treće lice. Dakle, mora bude sie es läuft. Kada pređemo na množinu, nema nikakvih nepravilnosti, jer smo rekli da se nepravilnosti javljaju isključivo u drugom i trećem licu jednine. Tako je. Dakle, ta promena jeste da je ovo a dobio umlaut, iz tog razloga je du läufst, sie es läuft, ali wir laufen, ihr lauft und sie laufen. Ajmo sada, kao novi glagol, da ubacimo u tabelu glagol laufen, jer mu je mesto tu. Infinitiv laufen, ich laufe, genau, du läufst, richtig, sie es, slobodno izgovorite pre mene, sie es läuft, genau, evo ga, tu gde je žuto. Du läufst, sie es läuft. Plural, ganz normal, die Farbe ist weiß, množina, skroz obično, boja je bela, kao što vidite, nema nikakvih neobičnosti. Also, wir laufen, ihr lauft, ihr lauft und sie laufen. Jedno od značenja je trčati.
Kako biste rekli deci, recimo, deco, vi trčite tako brzo. Vi trčite tako brzo. Kinder, ihr lauft so schnell. A recimo, da kažete, ovo dete trči tako brzo. Das Kind läuft sehr schnell. Tu smo imali jedninu. Das Kind läuft sehr schnell. Sad se obraćamo deci koji su tu i kažemo, deco, vi trčite tako brzo. Kinder, ihr lauft so schnell. Ok. Uzet ćemo još primer jednog glagola koji smo pominjali u lekciji 21, a to je bio jesti, odnosno radili smo životinje pa smo ga više nekako radili kao ždrati. Ali ajmo da se vratimo na glagol jesti. Naravno, to nisu isti glagoli, izmenjat ćemo jedan i drugi, samo im je ista osnova. Dakle, kada govorimo za ljude, onda koristimo glagol jesti, odnosno essen. Genau, essen. Essen, jesti. Ko je gledao 21 lekciju, neka promeni sada glagol essen, neka zapiše te forme. Ali naravno sada uključite i množinu, jer prosto pravila sada znate. Dobro, kako je išao glagol essen? Ich esse, du isst. Tako je, je prešlo u i. Du isst. Je prešlo u i. Je prešlo u i. Du isst. Ok. Sie es isst. Opet, tu su nam se sada javile iste forme. Kao što vidite, drugo lice, du isst, sie es isst. Opet. Kako je to sad moguće? Pa moguće je zato što ovde funkcioniše i ono pravilo gde smo rekli ako se infinitivna osnova završava na duplo s, obično s ili scharfes s ili cet, da dodajemo samo t. To što je glagol nepravilan, to ne utiče na nešto sad novo unutar pravila koje će se dešavati. Ako se on završava na duplo s, scharfes s, obično s ili cet, dodajte drugom licu samo t. Automatski će du i sie es da budu identični. Ali uviđamo da se ovde desila sledeća promena, da je to iz essen prešlo zapravo u i. Kako je išla množina? Wir essen. Ihr esst. Und sie essen. Das stimmt. Sie essen. Ok. Ajmo sada sa papira da ga prebacimo u tabelu, jer nam je poznat. Essen. Pišimo glagol essen. Dakle, ovu tabelu možete naći u sklopu lekcije 11. Još tada sam je izložio, a sada ćemo da je popunjavamo intenzivnije. Onako kako učimo nove glagole. Sada popunjavamo glagole iz prošle lekcije. Ok. Šta sad mi ovde možemo da uvidimo? Pogledajte sada glagol sprechen, recimo, i pogledajte glagol essen. Pogledajte šta se tu sad desilo u osnovi. Mi vidimo da je jedan i drugi glagol, i sprechen i essen, da su imali u svojoj osnovi to jedno slovo e. Znači, ono nam je ključno, ono se promenilo. Šta se tu sad promenilo? Sprechen, znači ovo je otišlo u drugom i u trećem licu u i. Šta se desilo u essen? Pa desilo se to isto. Prešlo je u i. Dakle, to je promena
e, u, i. Što znači, glagol ako je i nepravilan u prezentu, naravno bez toga da vam je neko rekao glagol je nepravilan u prezentu, vi ne možete znati da li je infinitiv pravilan ili nepravilan, neko mora vam kaže glagol je nepravilan. Ali, ako vi sad naiđete na glagol koji je nepravilan i neko vam kaže glagol je nepravilan i vidite da on u svojoj osnovi ima e, tipa sprechen, tipa essen, tipa lesen, tipa sehen i tako dalje. Sve su to sad nepravilni glagoli koje sam ja naveo, ali fokusirajte se na zvučanje, znači na zvučnost. Prosto, ako kažem essen, ima e, essen, lesen u osnovi, aha, ima e. Ako kažem, recimo, sehen, ima e. Ako kažem sprechen, ima e. I niz drugih. Znači, ako je glagol nepravilan, ima unutar svoje osnove, unutar infinitivne osnove e, jedina promjena koja može da mu se desi jeste da ode u i. Znači, drugo lice automatski razmišljate, aha, ako je nepravilan, pa ne može da bude du est, već mora bude du, šta može da ode u i? Pa to, koje je jedno jedino koje ima? Du ist. I to je prva nepravilnost u okviru nepravilnih glagola u nemačkom jeziku. To je važno da upamtite. Znači, prva nepravilnost koja može da se javi jeste da e iz osnove ode u i. E sad, naučit ću vas još jedan novi glagol da bismo nekako rezimirali ovo o čemu pričam. Naredni glagol koji ću da vas naučim jeste glagol sehen, odnosno videti. Setite se pozdrava, doviđenja. Do ponovnog viđenja. Wie sagt man das? Auf Wiedersehen. Ja, auf Wiedersehen. Do ponovnog sehen, viđenja. Zabeležite infinitiv glagola sehen. Ako znate, napišite auf Wiedersehen. Izolujte samo sehen i to vam je glagol videti. Sehen, videti, odnosno gledati. Kao što vidimo, i ja vam sad kao vaš YouTube nastavnik kažem, glagol sehen je nepravilan. I vama odmah klikće lampica i kažete, aha, rekao je nepravilan, znači nepravilnost je drugo i treće lice jednine i šta će da se desi? Pa ovo e pored z mora da pređe u i. Međutim, to će i da se desi. Ali, ajmo prvo lice, ich sehe. Međutim, drugo lice neće da bude kratko i, kao što je bilo recimo u essen ili je bilo u sprechen, već će da bude dugo i, pa će to e da se pretvori u i glasit će du siehst. Ovo h se također zadržava. Znači du siehst. E je prešlo u e. Ich sehe, du siehst. Ich buchstabiere siehst. S-I-E-H-S-T. Du siehst. Isto to će se desiti i trećem licu jednine, samo što će on imati svoj nastavak t. Prema tome, on vidi, nikako nije zet, jer smo samo odbili i dodali t, glagol je nepravilan, šta kaže nepravilnost, tako je e unutar osnove, preći će u i. Ovoga puta u dugo i, dakle, sie es sieht. Množina, ganz normal, množinu ćete moći sada i bez moje pomoći. Dakle, wir sehen, ihr seht, und sie sehen. Sie sehen. Tako je. Opet ću zaokružiti e u infinitivu. Recimo, ja sam to zabeležio ovako. Sehen, pa sam zaokružio e da me asocira da će tu nešto se desi. I onda zaokružim dugo i u drugom i trećem licu jednine. Da podcrtam razliku koja se tu upravo javlja. Još jednom da rezimiram. Znači, sad kad pričamo o nepravilnim glagolima u nemačkom jeziku u prezentu,
javljaju se sa izuzetkom kod glagola sein, koji nas ne interesuje, on je izuzetak nad izuzecima, ali kod ostalih javljaju se u drugom i trećem licu jednine. Isključivo tu, nigde drugde. Sve ostalo je pravilno, koji god glagol da vam se da. Promena koja može da se desi, to nije bure bez nas, sad kao tako bubam napamet bez logike. Nije. Ako je u osnovi, ta promena u drugom i trećem licu jednine može da se manifestuje kao kratko i, kako je bilo u glagolu sprechen, ich spreche, du sprichst. Ali takođe može da bude ili u glagolu essen, ich esse, du isst, sie es isst. Ali, recimo, može da se manifestuje i kao kao dugo i. Ich sehe, ali du siehst, du siehst. U okviru prve promene, da prelazi u i, to je to. Znači, jedino to može da se desi. Vi naravno ne možete da razlikujete da li će neki glagol na osnovu infinitiva, ne možete da razlikujete da li će neki glagol da dobije kratko i ili će dobije dugo i. To je stvar koju morate da upamtite na pamet. Ali ono što olakšava jeste da definitivno ne možete da očekujete da će to da pređe sada u k. Mislim, prosto ili da pređe u o, ili da pređe u u, ili ne, će da pređe uvek u i tu nema dileme. To je ono što prvo treba da upamtite. To je prva promena koja se javlja nepravilno u prezentu, ako je glagol i nepravilan. Druga koja se javlja jeste umlaut. Kada će on da se javi? Javit će se ako je glagol nepravilan, znači neko vam kaže ovaj glagol je nepravilan, a vi vidite da on u sebi ima najčešće a. Upamtite da ima a, eto tako. Znači, ako vidite da glagol ima a i neko vam kaže unutar sebe, neko vam kaže glagol je nepravilan, ono što treba da očekujete jeste da će drugo lice i treće lice jednine, du i i es, da dobije umlaut na to a. I sad, da li će izgovor da bude oj, kao du läufst, zato što je pored njega i u, pa samim tim se dešava to da je du läufst, ili će to a da pređe u u izgovoru, to sad zavisi od okruženja. Dakle, druga promena u okviru nepravilnih glagola jeste da a pređe, znači obično a, da pređe u a sa umlautom. Pored glagola laufen, navešću jedan glagol o kome nismo pričali do sada, ali bit će nam potreban za lekciju 23, koja je uskoro u pripremi. To je glagol fahren. Fahren, glagol fahren, napišimo ga i buštabire fahren, F-A-H-R-E-N. Znači, voziti nešto, voziti auto. Može da znači voziti se autom, znači kad ne upravljam ja, nego prosto neko me vozi, vozim se autobusom i tako dalje. A može naravno i da znači putovati prevoznim sredstvom. Prevoznim sredstvom. Znači tipa ići, naše ići, ali prevoznim sredstvom. Prevoznim sredstvom. Znači, ako kažete recimo idem na more, nikako nemojte da kažete sa ich gehe, već ich fahre, jer vi putujete na to more, nećete peške ići, tako da shvatite da glagol fahren koristimo takođe kada kažemo recimo, ne znam, idem večeras na more. Večeras idem na more, ali nećete pešačiti, već ćete se voziti nekim prevoznom sredstvom, koristite tada ich fahre. Makar bile i kraće te neke destinacije, ne mora more, ako kažete, ne znam, večeras idem kod drugarice, a vozit ćete se autom do nje, opet fahren upotrebite sa tim nekim značenjem. Dakle, glagol fahren, imamo a u osnovi, možemo da očekujemo da će dobiti umlaut. Ajmo da promenimo sada glagol. Prvo lice, ich fahre. Drugo lice, šta će tu da se desi?
pošto je a umlaut, neće da bude du fast, već a umlaut daje jedno e u izgovoru, pa se kaže du fährst. Genau, du fährst schnell, du fährst zu schnell, prebrzo voziš. Ok. Er, sie, es. Ista nepravilnost se zadržava. Tu je er, sie, es, fährt. Samo što je nastavak t. Er, sie, es, fährt. Množinu možete vrlo jednostavno. Tu nema izuzetaka. Minus plus nastavak. Minus n plus nastavak. Znači, wir fahren, ihr fahrt, genau, ihr fahrt und sie fahren. Eto, opet ovdje, nepravilnost, du i er, sie, es. Sehen, nepravilnost, du i er, sie, es. Essen, nepravilnost, du i er, sie, es. Laufen, nepravilnost, du i er, sie, es. Šta smo imali još? Haben, nepravilnost, du i er, sie, es. Sprechen, nepravilnost, du i er, sie, es. Znači, kod nepravilnih glagola, nepravilnost je isključivo u du i er, sie, es u prezentu. Od tih nepravilnosti, šta će to tako famozno se desi nepravilno u okviru samog glagola, dve promene mogu da se dese. Prva promena jeste ako vidimo unutar osnove da je e, znači da to e može da ode pod a u obično i, kao ich spreche, du sprichst, ili može da ode u dugo i, kao što je bilo recimo ich sehe, du siehst, du siehst. To bi bila prva nepravilnost. Druga nepravilnost jeste da ukoliko u okviru glagola stoji, odnosno u njegovoj infinitivnoj osnovi stoji jedno a, to a će onda dobiti umlaut, kao što je ich fahre, du fährst ili ich laufe, du läufst. Haben i sein su izuzeci van izuzetaka. Iz kog razloga? Sein, prvo, nit poznaje ove promene, a da prelazi u umlaut, oni nema a, ali ima neko e uz sein, ali ne prelazi ono prosto u i. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, razvijeni su oblici za svako lice. Znači, prosto njega nemojte da gledate u okviru ovih pravila koje sam izlagao. Znači, ovo sve mogu da budu olakšice za učenje. Kod svih glagola, naravno, glagol sein ne važi. Prosto svi su nepravilni oblici, niti je drugo i treće lice jednine nepravilno, već je sve nepravilno i sve mora se buba napamet. Kod glagola haben, zašto nam je on izuzetak? Pa prosto glagol haben ima a u sebi, ali prosto nije du hebst, recimo. Kao što bi bilo a umlaut pa b s t. Već se izgubilo ovo b. Zašto? Zato. Tako se razvio glagol. Ich habe, du hast, ja, sie, es hat. Međutim, svi ostali glagoli, sa izuzetkom još jednog glagola koji ćemo učiti, poznaju isključivo ove promene i ništa novo ne može da se desi. Znači, ili će a da dobije umlaut, ili će e da pređe u i. I to je sve što može da se desi kod nepravilnih glagola. Pre nego što upišemo glagol fahren u ovu tabelu, zabeležit ćemo takođe i glagol fressen, koji smo pominjali, fressen. On praktično ima istu promenu kao glagol essen, ali ima ovo fr, ali pored toga vi njega upišite ovde u ovu tabelu. Ich, znači bit će fresse. Nadam se ste gledali lekciju 21, pa znate o čemu govorim. Du frisst, apsolutno isto kao što je i du ist, samo što ima fr. Er, sie, es frisst. Wir fressen. Ihr fresst. Und sie fressen. Značilo bi ždrati, odnosno jesti, ali za životinje. Mein Hund frisst. Ja? Životinje. Die Kuh frisst i tako dalje. Krava ili kogod da je životinja. I sada ćemo ubeležiti naravno i glagol fahren, koji je jako važan glagol za
počeo od nivoa A1. Svi ovi glagoli, izuzev fressen, njega nećete toliko čuti na A1 nivou, ali sein, haben, sprechen, laufen, essen, fahren, obavezni za A1. Prosto, ne pričam više. Ajmo da zapišemo i to. Ich fahre, du fährst, sie, es fährt, genau, wir fahren, ihr fahrt und sie fahren. Značenje bi bilo voziti, zatim putovati, to jest voziti se prevoznim sredstvom. Tako, dragi moji, to bi bilo to što se tiče prvog dela ove lekcije, 22. Sada moram napraviti malu pauzu od snimanja, umorio sam se, a u drugom delu ćemo se pozabaviti prisvojnim članovima vezanim za lične zamenice wir i ihr. Bis gleich, bleiben Sie dran. Hallo, ich bin wieder da. Also wir sind im zweiten Teil der Lektion 22, in der wir über die Pluralformen im Präsens lernen. Sada smo u drugom delu lekcije 22 u kojoj se bavimo prezentom množine. Pa ću pre nego što započnem sa drugom fazom ove lekcije u kojoj ćemo pričati o prisvojnim članovima vezano za lica koje smo uveli u lekciji 22, to jest wir i ihr. Prvo da dopunimo onu tabelu prezentsku sa nepravilnim glagolima, sa još jednim glagolom koji sam pomenuo u lekciji 21, a to je bosti, odnosno ubadati. Wie sagt man bosti auf Deutsch? Stechen. Man sagt stechen. Das stimmt. Ok. Zapišimo infinitiv. Stechen i sada ćemo da dopišemo prezentske forme. Možete da počnete sa popunjavanjem. Dakle, kako glasi prvo lice? Ich steche. Ja bodem. Ja? Ich steche. Du stichst. Tako je, znači kao što smo imali kod glagola sprechen ili kod glagola essen ili kod glagola fressen, čujemo e u osnovi, mora da pređe u i ukoliko je nepravilan. Du stichst. S tim što je to naravno kratko i kao u sprechen. Du stichst. Sie, es sticht. Das stimmt. Wir stechen. Ihr stecht. Und sie stechen. Sie stechen. Prevod bi bio bosti. Ok, good. Jako je važno da ukoliko već imate ovakvu tabelu, da kako prelazite nove glagole, da ih popunjavate ovde. Ali naravno držite se samo nepravilnih glagola, jer ćete prosto imati onda sažeto na jednom mestu nepravilne glagole koji su vam poznati. Ako se javi neki novi, vi ubacite glagol. Dakle, do sada od lekcije 1 do 22 prešli smo glagole sein, haben, sprechen, laufen, essen, takođe fressen, fahren und stechen. Dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nepravilnih glagola u prezentu. Ima ih negde 50-ak, barem što se tiče prezenta, to je negde okvirno, grubo rečeno, oko 50 nepravilnih glagola, vi već znate 8. Sada ćemo pre nego što počnem da pričamo o prisvojnim članovima i njihovoj upotrebi kod lica wir i ihr, da uradimo najpre jednu vežbu. Bis gleich.
Vaš zadatak u ovoj vežbi jeste da upišete odgovarajuće oblike prezenta, glagola koji su navedeni u zagradi. Pazite na lica. Dobit ćete oko 30 sekundi po primjeru, dakle imat ćete oko 2,5 minuta pre nego što kažem rešenja. Počinjemo. U prvoj rečenici subjekat je mein Bruder. Dakle, mein Bruder je zapravo er. Nastavak za er je t. Glagol laufen je nepravilan, tako da njegova forma za er glasi läuft. Tačno rešenje, mein Bruder läuft schnell. U drugoj rečenici imamo kao subjekat mein Bruder und ich. Koja nam je to zapravo zamenica ako kažemo moj brat i ja? Mi, tako je, wir. Dakle, forma je identična kao infinitiv, naravno subjekat. Mein Bruder und ich laufen schnell, jer taj subjekat, moj brat i ja, se može poistovetiti sa ličnom zamenicom mi. U trećem primjeru, subjekat nam je ihr, odnosno vi. Obraćamo se nekoj deci i kažemo je, deco, da li vi dobro govorite nemački? Nastavak je t, dakle odbijemo n i dodajemo t. Kinder, sprecht ihr gut Deutsch? U četvrtom primjeru, kao subjekat imamo mein Vater, što nam je zamenica er, dakle treće lice jednine, zadet je glagol sprechen, čija forma je nepravilna u trećem licu jednine i glasi spricht. Dakle, mein Vater spricht gut Deutsch. U posljednjem petom primjeru, iz zadatog glagola arbeiten, kao subjekat imamo deine Schwester. Deine Schwester može da se poistoveti sa sie, dakle nastavak je t, to je treće lice jednine, ispravna forma glasi arbeitet deine Schwester als Krankenschwester. Sada ćemo uraditi još 5 narednih primjera. Dobijate novih 2,5 minuta za novih 5 rečenica. Vežbu radite po istom principu. Treba da upišete odgovarajući oblik zadatog glagola prezenta.
Slede rešenja. U šestoj rečenici zadat je glagol arbeiten, a kao subjekat imamo deine Schwester und du. Čim je neko i du, to je automatski zamjenica ihr, dakle vi. Da li radite tvoja sestra i ti zajedno? Oblik je sa nastavkom t. Dakle, arbeitet deine Schwester und du zusammen. U narednom primjeru opet imamo zadat glagol arbeiten, ali sada uz lice wir. Dakle, forma je identična kao infinitiv, praktično prepisujete glagol iz zagrade. Nastavak je n za present ili n ako se glagol završava na n. Dakle, identična forma kao infinitiv. Nein, wir arbeiten nicht zusammen. U narednom primjeru zadat je glagol fahren i kao subjekat imamo du, ličnu zamjenicu. Glagol fahren je nepravilan u drugom licu jednine i njegova forma glasi fährst. Fährst du schnell? Da li brzo voziš? Fährst du schnell? U devetom primjeru opet je zadat glagol fahren, ali uz zamjenicu za persiranje sie. Dakle, forma je identična kao infinitiv. Rečenica će ispravno glasiti fahren Sie schnell? Da li brzo vozite? U posljednjem primjeru zadat je glagol haben i kao subjekat imamo lice ihr, dakle neformalnu množinu kada ne persiramo i treba da pitamo kada imate nemački, ali ne persiramo. Ispravna forma je habt. Wann habt ihr Deutsch? Nadam se da ste vežbu uradili kako treba, da je ona tačno urađena, da vam je jasno bilo ono o čemu smo pričali vezano za prezent kroz lekcije od 1 do 22. Sada smo negde zaokružili to poznavanje prezenta tako što smo ubacili i oblike množine. A sada ćemo da se pozabavimo prisvojnim članovima vezano za zamjenice wir i ihr. Pre nego što to uradimo, pre nego što uvedemo novo gradivo, obnovit ćemo prosto oblike prisvojnih članova za sve te lične zamjenice koje su nam do sada poznate. Počinjemo od ich, dakle to je ja kao lična zamjenica. Sad kada hoćete da kažete moj ili moja, pravila su identična, ono što smo rekli, ako je imenica der ili das, onda je jedna forma, ako je imenica die, onda je druga forma. Koje forme postoje kod lica ich kada kažemo da je nešto moje? Mein und meine. Tako je. Mein, meine. Ajmo da napravimo jedan primer. Recimo da kažemo moj pas se zove Nio. Pošto on der Hund, mein Hund heißt Nio. Mein Hund heißt Nio. Tako je. Ili recimo, uzmemo nešto sa meine. Ako kažemo, na primjer, moja lampa je lepa. Pošto je die Lampe. Meine Lampe ist schön. Ok. Kod lica du imali smo forme dein, deine. Tako je. Kod lica er imali smo forme, kada kažemo njegov, njegova, sein, seine. Ok. Kod lica sie, pazite, time obuhvatamo zapravo 3 lica. Rekli smo da sie znači 1, 2, 3, pod 1 ona, pod 2 oni i pod 3 vi, persiranje. Dakle, sva ta 3 lica, ona, oni i vi, glase sie u ličnoj zamjenici. Tako će imati i identičan prisvojni član. Poznat vam je još od persiranja vaše ime, recimo vaša adresa i tako dalje. Onda smo preneli to na polje njen, njena, pošto je identična forma, odnosno njihov, njihova. Kako glase te reči? Ihr, ihre. Tako je. Što bi značilo? Ako imamo rečenicu poput ihre Mutter heißt
Helga. Van konteksta u kome pričamo, samo ovako rečenica. Ihre Mutter heißt Helga ima 3 značenja. Pod 1, ihre Mutter heißt Helga može da znači njena majka se zove Helga. Pod 2, ihre Mutter heißt Helga može da znači njihova majka se zove Helga. I pod 3 možda bude persiranje gde ćete glasi vaša majka se zove Helga. Ihre Mutter heißt Helga. Da probamo napravimo jedno dane pitanje, da kažemo da li se njena majka zove Helga. Kako će to da bude? Heißt ihre Mutter Helga. Genau. Sad ako hoćemo da pitamo da li se njihova majka zove Helga, identično. Heißt ihre Mutter Helga. Ok. I ukoliko ćemo sada da pitamo da li se vaša majka zove Helga, ako persiramo, heißt ihre Mutter Helga. Genau, das stimmt. Za lice wir, koje glasi mi, opet je isti princip da ćemo imati jednu formu reči naš. Sada kad je nešto prisvojeno, treba nam naš. Znači imamo 2 forme. Jednu za muški i srednji rod i jednu za sve imenice koje su di, odnosno ženskog roda ili su u množini. Opet će to da bude identična ta forma kao što je bilo mein, recimo za muški i srednji rod, ali plus e. Ako ispred imenica muškog i srednjeg roda stoji naše, recimo kažemo naš pas, der Hund, reč glasi unser, unser, schreiben Sie unser, Sie hören z, čujete z, kako ćete ga beležiti, unser, ich buchstabiere unser, U-N-S-E-R. Ako stoji ispred imenice ženskog roda ili u množini, dodajte samo e. Kako glasi forma? Unsere, unsere. Tako je. I sad ukoliko pričaju 2 osobe, brat i sestra recimo pričaju, i sad kaže sestra, naša majka se zove Helga. Znači, naša majka priča u ime sebe i brata i kaže naša majka se zove Helga. Pošto je majka die Mutter, moramo reći unsere Mutter heißt Helga. Unsere Mutter heißt Helga. Genau. Ako će, sad recimo, ona isto da priča o svojim roditeljima i da kaže naš otac, znači opet njeni od njenog brata, njihov zajednički, naš otac se zove Hans. Pošto je on sada dea, ne možemo reći unsere, već ćemo reći unser. Unser Vater heißt Hans. Unser Vater heißt Hans. Unser Vater heißt Hans. Ako će sad reći, na primjer, naši roditelji se zovu Helga i Hans, znači opet u množini imamo die član, opet nam treba kao naši roditelji, die Eltern. Naši roditelji se zovu Helga i Hans, bitte schön. Unsere Eltern heißen Helga und Hans. Unsere Eltern heißen Helga und Hans. Dakle, tu je princip jednostavan. Uvek imate kao prisvojni član neku formu, kao što je mein, dein, sein, ihr, unser, a sada kada je sve to isto ispred imenica ženskog roda ili u množini, samo dodajete e. Meine, deine, unsere, ihre i tako dalje. Ako imenica srednjeg roda, opet isto kao kod muškog. Recimo, ako kažemo naše dete se zove
Marija, pošto je das Kind, kao da je muški rod. Unser Kind heißt Maria. Unser Kind heißt Maria. Unser Kind heißt Maria. Ist das klar? Ja? Okay, gut. Ist das schwer? Ist das schwer? Verstehen Sie mich? Nein, das ist nicht schwer. Wie ist das? Leicht. Super. Das ist leicht. Ok, da li je to teško? Nije teško. Je lako? Lako je. Schwer, leicht. Ok. Ostalo nam je još da obradimo prisvojeni član kod lične zamenice ia. Evo ga opet ia kao reč, ali sada znači nešto drugo. Znači vi. Da se podsjetimo, to je ona neformalna množina. Neformalna množina. Znači kada ne persiramo osobama u množini. Recimo, prijateljima, članovima porodice, poznanicima sa kojima smo na ti, pa ih ima više, uvek ćemo reći njima vi, ali to će bude ovo ia. Sad kad hoćemo da kažemo da je nešto vaše, ali ne persiram, nego prosto kažem ti i ti, pa vas dvoje, mi smo svi na ti, ali ja kažem vaše, kažem vaš otac. Tada će forma da bude ojer, oja, oja. Oj, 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 opet čujemo oj, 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 kako ćemo obeležiti, oj, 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 oja, u, r. Opet ćemo taj oja koristiti ispred imenica muškog i srednjeg roda. Znači, ako hoćemo da kažemo dvoje ljudi je tu, ja ih pitam oboje, ne persiram im, i kažem, da li se vaš otac zove Hans? Da li se vaš otac zove Hans? Kako ću im to reći? Heißt euer Vater Hans? Heißt euer Vater Hans? Isto to ako kažem recimo, da li se vaše dete zove Marija? Heißt euer Kind Maria? Heißt euer Kind Maria? Tako sam uputio tako pitanje u množini i pitam heißt euer Vater Hans? A oni odgovaraju recimo da, naš otac se zove Hans. Kako će da bude odgovor? Heißt euer Vater Hans? Malo pre što smo rekli, ja, unser Vater, ja, unser Vater heißt Hans. Ako je pitanje bilo heißt euer Kind Maria, heißt euer Kind Maria, šta će mi odgovoriti te osobe? Ako jeste, ja? Ja, unser Kind heißt Maria. Ja, unser Kind heißt Maria. Znači, svuda gde se upotrebi to, recimo, oja, oja, automatski očekujte odgovor da će vam neko reći unser. Jer ste pitali za dve osobe, pa onda i oni odgovaraju iz te perspektive, pa kažu naš, naša. I kao što je tvoje, pa moje. Vaše, kad persiram, pa opet moje. E sada, vaše, kada ne persiram, bit će znači naše. E, to je to. Ok. Ovde sad imamo malu jednu vokalnu promenu kod ženskog roda i kod množine. Kada kažemo recimo vaša majka ili vaši roditelji, logično je samo da nalepimo e, samim tim bi bila forma, dakle, ojere, ojere. Međutim, nije ojere, već je ojre. Znači ovo e ispred r
se gubi kada koristimo taj član ispred imenica ženskog roda ili u množini. Dakle, ona glasi tada eure, ne ojere, već eure. E ispred R se izgubilo. Schreiben Sie eure. Ich buchstabiere eure. E-U-R-E. Ok, good. I sada pitamo nekoga da li se vaša majka zove Helga. Da li se vaša majka zove Helga? Wie sagt man das auf Deutsch? Heißt eure Mutter Helga? Heißt eure Mutter Helga? Wie lautet die Antwort? Kako glasi odgovor? Ako jeste, pa opet, ja, unsere Mutter heißt Helga. Ja, unsere Mutter heißt Helga. Dakle, da li se vaša majka zove Helga? Da, naša majka se zove Helga. Ako sada pitamo, recimo, da li se vaši roditelji zovu Hans i Helga? Pazite da imate množinu u glagolu. Da li se zovu, sada nije zove, da li se vaši roditelji zovu Hans i Helga? Bitte schön. Heißen eure Eltern Hans und Helga? Heißen eure Eltern Hans und Helga? Wie lautet die Antwort auf diese Frage? Kako glasi odgovor na ovo pitanje? Heißen eure Eltern Hans und Helga? Ja, unsere Eltern heißen Hans und Helga. Ja, unsere Eltern heißen Hans und Helga. I eto, to funkcioniše tako. Ist das schwer? Nein, das ist nicht schwer. Man muss sich nur die neuen Wörter merken. Morate samo da naučite nove reči, ali princip je isti. Znači, te forme će biti ili sa e ili bez e. Uz jedan izuzetak kod oja, ojere. Znači, tu nema ojere, da lepim prosto e, nego se setim da moram da izbrišem ovo e ispred r, pa je onda ojere. Tu se jedino dešava neka promena, odnosno gubitak ovog vokala e. Ali u suštini, nadam se da je sada upotreba svih prisvojnih članova jasna. Naravno, Übung macht den Meister, odnosno vežba čini majstora, tako da jednom oslušano ovo predavanje neće da vam donese toliko dobro ukoliko krenete da upotrebljavate ovu reč i da prosto probate, testirate i tako dalje. Pre nego što uradimo jednu vežbu, samo još da rezimiram da ne bude zabune. Dakle, još jednom vam ukazujem na to da u jeziku jedna reč može da ima nekoliko značenja. Prosto zavisi u kom kontekstu se javlja reč, zavisi koja je njena funkcija, ispred čega stoji, to će uticati na njeno značenje, a praktično vizuelno reč izgleda ista. Do sada smo se sreli sa upitnom zamenicom sie, koja može da ima 3 značenja, rekli smo. Može da znači ona, može da znači oni i može da znači vi, persiranje. Samim tim, vrlo je logično, ako postoji jedna zamenica za ta 3 lica, u srpskom su različite, u nemačkom nisu, onda je jedan jedinstveni prisvojni član sa 3 različita značenja. Dakle, ako kažemo njen, njena, vaš, vaša, kada persiram, ili kažem njihov, njihova, to je jedna te ista reč, koja ima 2 forme, u zavisnosti od toga da li stoji ispred muškog roda i srednjeg roda, ili ženskog roda. Ona će tada glasiti ihr, odnosno ihre. Prevod toga će biti vaš, vaša,
ili vaše, ili vaši, zavisi da li stoji ispred imenice muškog ili srednjeg roda. Takođe, to će značiti njen, ili njena, ili njeno, ili njeni, i to će značiti njihov. Automatski. Naravno, vaš, kada je u pitanju persiranje. Ako pogledamo reč ija, šta ona? Ona također možda ima dve različite stvari može da predstavlja. S jedne strane predstavlja ličnu zamenicu, lična zamenica, za neformalnu množinu sa značenjem vi, ali kada ne persiramo grupi. Kada se obraćamo deci i kažemo vi, deco, koristit ćemo ija. Dakle, to je isto ija. Sa druge strane, to je prisvojni član. Kako ću da ih razlikujem? Pa ija kao lična zamenica se koristi samostalno, ne u kombinaciji sa imenicom. To je prosto lice kome se obraćate. Kad kažete vas dvoje, dakle vi dolazite iz Srbije. Ihr kommt aus Serbien. Ali kao prisvojni član ispred imenica muškog i srednjeg roda, to je ista reč. Ihr. Ali moram da je kombinujem zajedno sa imenicom zapravo i onda da kažem recimo ihr Vater. Ili da kažem ihr Kind. Ili da kažem ihr Stuhl. Ili da kažem, ne znam, ija Sofa i tako dalje. Kada će taj ija uz imenicu da ima zapravo tri značenja. Moći će da znači njen otac, moći će da znači njihov otac, moći će da znači vaš otac ako je zapisano velikim slovom. Da tu ne bude zabune. Ono što je možda najteže, barem što se tiče ovog gradiva, jeste kad dođemo do onog kako se zove vaša majka. Znači, sad tu napravite razliku. Ako persiram, wie heißt ihre Mutter. Međutim, ako ne persiram, kako se zove vaša majka, onda koristim drugo lice množine. Wie heißt eure Mutter. Znači, u primjeru wie heißt eure Mutter, obratio sam se množini i nisam persirao. Wie heißt eure Mutter? Odgovor će biti unsere Mutter. U primjeru, wie heißt ihre Mutter? Ja sam persirao. Znači, bez obzira da li sam se obratio jednini ili množini. To je isto prevod kako se zove vaša majka. Jedno od prevoda. Ako je napisano velikim slovom, wie heißt ihre Mutter, to je naravno isključivo persiranje. U tom slučaju, naravno, je to isključivo vaša majka. Znači, pazite da razlikujete to vi, da li se obraćate množini koju ne persirate, ili se obraćate jednini ili množini kojoj persirate. Za nepersiranje ia, za persiranje zi. Nadam se da sam bio jasan, a sada ćemo da uradimo još jednu vežbu. U ovoj vežbi treba da prevodite zadate rečenice na nemački jezik. Budući da je vežba malo zahtevnija u odnosu na prethodnu vežbu, dobit ćete 5 minuta vremena kako biste mogli da zapišete rečenice na neki papir pre nego što vam kažem rešenja. Počinjemo.
Sada možete da proverite vaša rešenja. Nadam se da ste zapisali rečenice. U prvoj rečenici obraćamo se deci, dakle njima ne persiramo, vaši roditelji za nepersiranje, dakle eure Eltern. Tačno rešenje glasi Kinder, woher kommen eure Eltern? Opet kommen jer nam je subjekat množina. Ko dolazi? Vaši roditelji. Množina kommen. Kinder, woher kommen eure Eltern? Deca odgovaraju, naši roditelji dolaze iz Švajcarske, dakle naši, unsere. Unsere Eltern kommen aus der Schweiz. Ukoliko ste zaboravili ovaj član ispred Švajcarske, obavezno ga dopišite. Setite se zemalja koji su izuzeci, koje moramo da koristimo uvek sa članom. Unsere Eltern kommen aus der Schweiz. U trećoj rečenici, gospodine Hegel, odakle dolaze vaši roditelji, mi sada persiramo gospodinu Hegelu, tako da ćemo koristiti prisvojni član ihre, odnosno za roditelje ihre Eltern. Herr Hegel, woher kommen ihre Eltern? U narednoj rečenici, odakle dolazi njen otac. Dakle, der Vater, njen je ihr Vater. Tačno rešenje, woher kommt ihr Vater? U narednom primeru, odakle dolaze njeni roditelji, ihre Eltern, kao njeni roditelji. Dakle, identična forma kao što smo imali kod ovog gospodina Hegela. Vaši roditelji, njeni roditelji, to je identična forma. Ihre Eltern. Pravopisno, kada persiramo, morali bismo ihre da napišemo velikim slovom. Kada pričamo o njoj, njeni roditelji, opet ihre Eltern, ali zapisano malim slovom. Dakle, woher kommen ihre Eltern? Nakon ovih 5 primjera uradit ćemo još 5. Dobijate novih 5 minuta za izradu narednih 5 rečenica. Počinjemo.
slede rešenja i objašnjenja. Da li su to vaša deca? Vaša, zapisano velikim slovom, dakle u pitanju je persiranje. Da li su to vaša deca? Jednodane pitanje. Sind das ihre Kinder? Sind das ihre Kinder? U narednom primjeru, da li su to njihova deca? Kako će da glasi ta rečenica? Identično. Sind das ihre Kinder? Zapisano malim slovom. Da li su to njena deca? Kako će da glasi ta rečenica? Opet identično. Sind das ihre Kinder? Setite se da ihr, ihre ima 3 značenja. Ili vaš, vaše, ili njihov, njihovo, ili njen, njeno. U narednoj rečenici, da li su to vaša deca? Uporedite sada 6. i 9. U 6. persiramo, u 9. ne persiramo. Radi se o neformalnoj množini. Da li su to vaša deca? Dakle, sind das eure Kinder? Kada bismo rekli ihre Kinder, misleći da je to vaša, persirali bismo. Ako ne persiramo, sind das eure Kinder. Pazite na to. I posljednji primjer, da, to su naša deca. Ja, das sind unsere Kinder. Unsere Kinder, naša deca. Eto, dragi moji, nadam se da ste uspešno rešili i ovu vežbu. Ove vežbe su služile tome malo da razbiju monotoniju videa gde ja samo pričam, već da malo prosto i vi primenite ono što ste slušali, ali naravno još zadataka će se javiti na WordPress stranici vrlo brzo nakon što objavim ovu lekciju u celosti, kao i materijal za učenje i rešenja tih zadataka. Da biste kompletirali ceo program, potrebno je naravno dodati na WordPress stranicu i da provežbate sve ono što ste slušali u samom videu, kako biste naravno videli gde grešite. Ako nešto grešite, da se opet vratite na isti video i da se fokusirate onda na te delove koji su vam manje jasni. Što se tiče lekcije 22, čini mi se da ona nije bila puno zahtevna, takođe mislim da ste sa lakoćom onako usvojili. Nismo učili puno novih reči, ali kažem, prosto možete i sami da primetite da su lekcije koncipirane tako da ukoliko zaređamo nekoliko lekcija gde sam vas onako bombardovao novim vorčacom, očekujte da naredna neće da bude sa tolikim učešćem novih reči, jer prosto to mora nekako da se napravi neki balans, malo gramatike, malo vorčaca, malo gramatike, malo vorčaca ili kombinacija vorčac, gramatika i onda dobijemo jedan lep paket nemačkog jezika. U narednoj lekciji 23 očekujte temu Urlaub, odnosno odmor, to sam već najavljivao putem videa koji sam objavio. Takođe pozivam sve one koji žele da ostave komentar u okviru tog videa, najava lekcije 23, molba svim pratiocima kanala, da u sklopu tog videa ostave kao komentar na temu koje rekvizite obavezno nosite na odmor. Bez čega ne možete da zamislite odmor, potrebno je jednostavno nekoliko reči, imenica da navedete, dakle bavit ćemo se tim vorčacom, a što se tiče nekog gramatičkog dela, možete da očekujete uvođenje novog padeža, odnosno akuzativ. Und das ist alles für heute. Für heute und für diese Lektion auch einen schönen Tag wünsche ich Ihnen allen, ako vam ne persiram, einen schönen Tag wünsche ich euch allen und bis nächstes Mal. Tschüss.